Po koju se treba penjati uzbrdo. Aha, eto i dole, 16-a daj. Znači i dole se radi. Jel se boosto? Boostaj se. Ja uzo dva, ja imam još dva energije. Imaš boostat. Ona ga ovdje spromenu. Sada da je meta za manje. Noko sam ga. Sve... Još jedan full full ima. Istan u glavu. Čekaj, evo lik prišao! Bravo. Može čak i sljeđa. Nije se čuje, jebote, tu je ne... Pa rekao sam da se spustio. Eti ga! Kod dropa. Iza dropa. Bijte ga bombom, smokom. Bijte ga da ti izađe od bombe, od smoka. Eti ga lijevo! Aaaa, si ga sabio. Evo, na ovo ne bi rekao da je makro. Ne bi rekao sad, znaš.